Iako nije pružio očekivanu igru, Radnički je uspeo da zabeleži pobedu protiv ekipe na Ise. Kragujevčanke su prvo poluvreme rešile u svoj korist sa 15-10, ali su gošće u drugom delu utakmice iskoristile slabiju igru domaćina i u završnici meča prednost Radničkog smanjile na samo gol razlike. Ipak Kragujevčanke nisu dozvolile preokret, pa su na kraju došle do očekivane pobede rezultatom 24-22. Najefikasnija u pobedničkom timu bila je Milica Danilović sa 8 pogodaka, dok je Anđela Janjušević postigla gol manje. Samo dva gola razlike, ali jednostavno mislim da je malo došlo do opuštanja nekog i s druge strane ekipa je igrala kompletno, znači ceo i svi u sastavu koji su bili su igrali, trener je pružio šansu i mlađima i koji manje igraju, u što se ja ne mešam naravno i mislim da je bilo sasvim dovoljno eto i za ta dva gola. Mislim da je na kraju krajeva dva boda, dva boda. Radnički je ovom pobedom napravio još jedan korak odbrani šampionske titule, pošto sada ima 4 boda više od drugoplasirane Jagodine. Narednu utakmicu Kragujevčanke će odigrati u subotu protiv Imenjaka u Svilajncu.